Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u izvanredan video Dead by Daylight PTB, zato što dobili smo novog killera, tako da danas ćemo odigrat i kao killer i kao survivor da vidimo kako ga se countera i jel fun igrat s njim, meni se već čini sad da je. On ima tri perka, batteries included, to je kad smo unutar 12 metara od završenog generatora dobivamo 5% brzine, friend steal the end je dobar, znači nakon što hukamo survivora koji nije obsession postaje exposed na 20 sekundi i otkriva mu se aura na 6 sekundi. Wow. Hex, you can play. Svaki put kada te se stana ili blinda od strane bilo kojeg survivora 4 puta, obični totem postaje Hex totem i survivor koji te stana ili blinda postaje sam blindan na sekundu i pol. Ovo će biti zanimljivo. Prvo ćemo odigrati custom match gdje ću biti ja killer, a survivori će biti moji gledatelji koji su se fenomenalni pokazali u ovoj igrici, a to su Dragoš, Ime i Dino. Protiv njih će ovo biti dosta izazovno. Stavit ćemo sve njegove perkove i ajmo stavit barbecue. Jako volim taj perk. Oh my god. Okej. Okay. Oh, nije first person! Actually ga vidimo! Kako dobro! Okej, okay, šta sam htio reći? Ovo je PTB, tako da potencijalni problemi su mogući i razno razni bugovi. Nadam se da ih neće biti. Da vidimo šta je ovo. Hello! Okej, ovo je Dino. On je jako dobar u lupanju. On jako, jako, jako dobro izbjegava udarce. Di će sada? Oh my god! Da vidimo pick up. Duh ih nosi! Da pa, logično. Ja sam mislio da će ih čak i vući po podu. Ali ovo je actually jako interesantno. Ja ne znam šta je ovo. Ovaj neki kao crawler mode. Pa, jako je teško skretat! What? Jedan udarac! Ja mislim da je čak i od sad nadalje moj main killer. Definitivno. Ovo se čini jako interesantno. Neko tu trči na generator. Ko to misli popravljat generator? Kako razbija, da vidimo. Jel se meni čini li on nož zabio u kantu onu sa strane? Kako je to štetilo generator? Kako preskače? Ja ću se ranit. Ne, ovo će biti jako teško. Oni se jako dobro lupaju. Fuck! Šta je ovo? Hoću uspjet. Ajde, please, uspi. Ne! Okej, od Dine odustajemo. On je u stanju doslovno vrtit me ovdje. Sva ostala 4 generatora. Okej, tu su mi ovi dvoje. Doduše, ne vidim nigdje bota. Trebao sam staviti lightborn, oni jako vole koristiti ove flashlighte. Ne! Da vidimo ovo. Kako si ti mene uspio blindat ovako malo? Di, dobro ti to malo nešto ciljaš, Koki. Čekaj. Ja, oni će popraviti sve generatore. Ali nema veze, učimo se. Sad se ne sjećam da li su oni uspjeli uništiti koji Hex totem. Sad će bacit paletu. Neće. Okej. Drago nam je down. Ja se sad ne sjećam koja mu je ovo kuka. Šime gotov, odnosno Šime ranjen. Dino, di si se ti uputio, Koki? Vaš bot vam nešto i nije ekstra koristan. Dino je dolje. Spustili su Dragu. Ti bi se vratio po Dinu. Tako da iskoristit ćemo onda ovaj trenutak da hukamo Dinu. Ideš ti u podrum, Koki. Jako mi se da sad sviđa. Ekstremno mi se sviđa. Igrat sa Chuckiem.
Okej, okay, znači tamo su ravno. Ja ne znam kako funkcionira ovaj hidey hole mode i šta je to točno. Okej, okay, to je to. Možemo ga morijat! Možemo ga morijat! Stavit ćemo ga na neku ljepšu poziciju. Da vidimo kako mori izgleda. Tipa tu. Evo ga. What? Oh my god, šutne ju na kraju! Ja ću se ranit! Best shit ever! Ajde, ajde, dođite vi, dođite, dođite, dođite! Okej, ti ćeš voltat. A čekaj, gdje je Šime? Šta, nije i Šime negdje bio tu? Ne, ne, ovo će biti zeznuto. Jedino. Da probam ovaj hidey hole. A, ne, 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 prepametan je on, prepametan je. Ili ne, možemo i njega morijat. Ali tu mi ništa nije dovoljno clean da vidim kako izgleda lijepo ovaj kill. Možda tu ne bude trava smetala. Ovaj put je zatrokiralo. Too much, too much, too much. Ali, ovo kako šute na kraju sve i kad... ko nam je ostao? Ostao nam je bot, Fengmin i Šime. Šime, di si ti Šime? Gdje bi mogao biti Šime? Tu su generatori svi popravljeni. Nisu se triđenali. A, popravili su sve. Popravili su sve. Ali tu su negdje. Tu moraju biti. Samo da vidimo... A, to je Šime. E, on će me sad do izlaza, ja mislim, lupat. Imali su boon totem. Sad ne znam je li to za ustace ili za brzo hilanje ili jedno i drugo. Fang! Fang ili, šta ti misliš, ko si ti? Za bota me nije actually briga. Samo me zanima kako se provučem, samo malo. Ne? Ne, kako se provuče? On se navodno može provući ispod palete. Samo ne znam kako. Fengica te zeznula, Šime. Da, ona će pobjeć. A ti si sad u stanju meni otvori druga vrata, jel' tako? A, pobjego je. Okej, okay, mislim, meni se ovo itekako sviđa. Ovo je fakat pre-cool. Iako nisam uspio skužit kako onda aktivirati onaj perk da kad mene stanuju s paletom da oni budu blind. Možda su i bili. Čekaj da pitam. Oj, jeste bili blind kad ste me stanali? A ja ne. Ja sam bio. Da, definitivno želim odigrati još jednu kao killer. A onda ću sa istom ekipom, zapravo bit će nas četvero u lobiju kao survivori protiv nekog random killera. Mislim da ću barbecue and chili zamijeniti sa bamboozle. Jer su mi dosta često voltali. Hoćemo RPD? Može. Iskreno, toliko je dobar trenutno da se malo čak bojim da je overpowered. Vidjet ćemo kako je to igrati iz perspektive survivora sad nakon nove runde. Ali fakat mi se čini jak. Mislim da će ga morat nerfat ili nešto. Okej. Okay. I sviđa mi se da ga vidim ovako iz trećeg lica. Mogli bi biti tamo u prolazu, maybe. Ne. Ajmo aktivirat ovo. Slice and dice. Oh my god, čekaj! Zašto ja nisam znao za ovo? What? Mislim da mi sad neće dat mira. Mislim da sad znaju kako je to counterat ga. Oni su sad u plusu, za razliku od mene. Bokfang. Čekaj, ovo je bot. Ajmo nju probat. Jer oni su inače jako dobri sa wall hackovima. Okej. Okay. Odlično.
Dina mi je sad nestala. Sa što većim DPI-em preporučam igrat njega, jer nekako dok skreće, nekako mi djeluje slow. Samo malo. Jel to ovo? Ne, ja bih htio puzati ispod. For some reason ne mogu, ili ne znam. Da, već su popravili dva generatora, znači nema šanse, ovu ću žešće failat. Seriously? Seriously, Fang? Kakav je ovu glitch bio? Ajmo mi staviti lipo nju tu. Okej. Okay. Je li ovo sad Dino? Ne, ovu će me dobit. Zatvorene mape mi se čine malo harsh za njega. Kužiš! Još ne znam ni koristit ovo! Za letenje. Kako je znao? Aha. E sad čekaj, sad bi on mogao doći u onaj dugi hodnik, da. Ajmo, slice and dice. Ne! You're down. Wow, take this dipshit. A nećeš. Nećeš, Sotono. Pretpostavljam da je išao tu gore. Ao, tu si! Znači, ja sam sebi ne bih priznao ovaj udarac. Kako je ovo bio udarac? Kažem ja vama, ovo je malo prejako. Skrenuo sam tamo, nije me moglo udarit! O, zove me on na lupanje. Znači, mogo si me flešat? Ko mi to smeta? Ideš ti lijepo tu. Čekaj, on gotov? Nije još. Ma ni neću ih dobit, nema šanse, kažem vam. Oni će pobjedit ovo. Samo neko trči. Ne! Ne znam šta se ovo upravo dogodilo. Znam da si bot, ali svakako glup potez. Za jednog robota trebala bi malo bolje razmišljat. Mislim da bi oni sad mogli biti u prolazu. Tako da ćemo sad otići tamo. O, gle čuda, fakat nisu. Ovaj je visoko. Nešto u meni je govorilo da će se netko od njih sakrit u ormar. Fuck! Ovaj slice and dice ne mogu skontat još. Ne kužim ga baš najbolje. Šta ćemo, Koki? Šta ćemo? Fuck! Kažem vam, ova ekipa je predobra u ovoj igri. O, netko to light koristi, ili mi se čini? Želim savladati ovaj slice and dice. Oh my god! Ovo je jako dobro.
Gdje je kuka? Aha, tu je. Šime? Where are you? On je otišao gore. Pa gore će generator završit. A ne dan ti, a ne dan ti. I'm amazing. Fakat jesi amazing. Fakat si me oduševio. Znam da imam opciju mori, ali ne želim im kupovat vrijeme. Taj mori je predobar i sve, ali veći gušt je koristit na zadnjem, jer dok ga koristite ovako ranije, oni ne da stignu popravit sve, nego i pobjeć. Šupci, samo malo. Ok, ovo nam je tu zadnji šime. Ček, šta? Jel ti zbilja misliš da te ne vidim? Razbit ćemo tu paletu. Fengica. Di će ona? U ovoj rundi actually nju želim ubit. Jel ti zbilja, drago, čuvaš Feng bota? Ne znam šta sam pokušao, ali sam pokušao. Uče se blinda, ti je teško, je. Meni se isto čini da je teško jer je fakat mali. I pogodit u glavu. Nisam toliko čorav, Šime. Pogodit u glavu mi se čini jako teško. Hoćeš. Znači, barem još jednog moram imat mrtvog, barem još jednog. Samo ne znam da li kad sam u ovom stalking modu. Tu su. Kad je u stalking modu, da li izgubim tragove njihove? Jel netko od njih se tu skriva? Da proba sejvat? A, naravno. Bem ti luđaka dragu. I just wanna play. Don't run. Why is everyone hiding? I just wanna play. Okay. Jel tu podrum? Ma top! Nećeš me. Feng će garant ići po njega. I to mi se ne sviđa. I sad će ga on skinut. I primit će udarat za njega. Sad će se dobro oni čuvat. E sad ćeš ti Šime ostati u podrumu. I have unfinished business. Okej. Okay. On se može sad nahilat. Ali ne znam koliko i da li ćeš tić. Nemoj. Seriously? Ovo je intense, ljudi. Ovo je intense. Drago! Pa ovo je samo PTB! Daj mi da te probam ubiti! Još će meni Šime otpuzat van! Oh my god! Okej, Šime, vidim ga.
A Fengica di je? O, digla ga je! Digla ga je! Ja ne mogu vjerovat. Ti si jedno veliko razočarenje, Fengili! Pobjeća mi oboje. Jako je dobro. Ljudi, ja sam iskreno oduševljen. Fengica je pobjegla. Ajde, Šime, bježi! Ljudi, ovo... Ja mislim da će njega fakat morat nerfat. Ovo mi se čini prejako. Definitivno prejako. Ok, sad ćemo odigrati jednu kao teammatesi protiv killera. Jer sad mene zanima kako je to igrat protiv Chuckya. Znači, kogod da je ova peta osoba killer, bolje mu je da igra s Chuckyem. Jer sjećam se kad je PTB bio za Skull Merchant. Svi su igrali s njom i sad ono, normalno, želimo svi vježbat, učit se igrat protiv nje. Kad ono vidiš, odjednom pojavi se Trickster kao... What? Mogu si ostati na normalnoj verziji. Oh god, definitivno mapa koju ne ljubim baš najviše. Ljudi! Jesu oni zbilja stavili Trickstera? Šta sam rekao malo prije? Ljudi, DC, ne, ja sam tu došao radi Chuckya. Fuck off. Opet smo dobili farmu. E sad, ja ne znam za njih, oni imaju onaj neki build. Fuck, corrupt. Oni imaju onaj neki build. Sa bunovima. Ja sam ostao pri svom klasičnom. Hello! Ok, prvi put mu čujem moju muziku. Oh my god, pa ti si već tu! Ljudi, ja ga nisam ni skužio, toliko je malen. On je toliko minijaturan! Heal. Šta znači ovo? Okej, okay, okej, okay, idem ja tu kod Ine. Hvata Šimu. E, ljudi, on je toliko minijaturan da ja uopće ne znam kako su oni mene vidjeli malo prije. Nije ni čudo što nisu mogli blindati sprve. O! Nešto sam tamo minijaturno vidio. Hoću da me ganja, želim vidjeti kako se lupat protiv njega. Jer recimo ako se vrtimo tipa oko ovoga... Kako ja njega vidim kad je onako mali? Čekaj. Nije meni sad u interesu pobjeđivati i popravljati generatore. Ja želim vidjeti kako je to igrat protiv Chuckya. Daj da ga vidim. Okej, stiže. Oh my god. Oh. Oh my god. Ča si ti mali prč? Ajde, molim te. Ma daj. Oh, tako izgleda nošenje. Okej. Da, zapravo čak je lutak. Kojeg zaposjedne duh serijskog ubojice. Pretpostavljam da je onda ovaj duh, taj Charles. Mislim da se Charles zove. Okej, okay. Jako teško. Jako je malen. Koji drek su ovi koraci? Da, mislim da je bolje da se ja vratim na popravljanje generatora. Definitivno. Popravim još ovaj generator i iću malo tražit Chuckya. Moram naučit kako ga counterat. U traileru sam vidio da se on može puzati ispod ovog... Paleta, ja sad ne znam da li je to nekakav gimmick, kao samo za trailer, ili to stvarno može. Ali nije mi nudilo tu opciju, nudilo mi je samo break palette. Okej. Okay. Ostali smo na još jednom generatoru. Di bi mogao biti mali prdac? Oh my god, evo ga, gledajte tu malu crvenu glavicu! Di si? Chucky! Ja ću se ranit. Znači, ni ne vidiš ga. Čaki! Ne, ja bih htio biti prijatelj s tobom. Aaaa, tako se vide koraci. Okej, sad mi je jasno. Sad mi je jasno. Nadam se da...
Nadam se da sad oni ne shvaćaju možda ovo malo preozbiljno. Nije mi namjera da baš pobijedimo, samo da vidim kako je to igrat protiv njega. Okej, znači to je mene zanimalo, kad se vrtimo oko nekakvog tog obstacle kao, znači vide se ti koraci njegovi, to je dobro, da, jer inače fakat ne bi imalo smisla, ne bi nikako mogli vidjeti gdje se nalazi. Čekaj, daj malo, ali kužiš, zašto si tako napet i šupak? Opusti se malo. Okej. Oh my god! Je li da meni? On doslovno kempa sa taj generator. Kužiš, daj me malo hvataj, hoću da se lovimo. Otišao je tamo. Vraća se. Zašto si takav? Promašio si me. E, sad nisi, skoro. Mislim, ja ću njemu tu uzimat možda malo pažnju. Vraga ću ja njemu uzimat pažnju. Htio sam uzimat pažnju dok ovi poprave generator, ali morija me. To je dobro, valjda. Oni su popravili sve generatore. Oh, wow. Ali ovo kad šute na kraju, najbolja stvar ikad. The game. Dobro, ovdje bi ga trebalo biti malo likše, malo lakše za vidjet. Sad sam si uzeo medkit, jer ne želim opet nekog sweaty igrača. Ovo je bilo jako epic fail. Ovo je bilo fail žešći. Di ćeš sada? Ne, ajmo se, ne let's play. Ideš tu, dobro. Oh god. O ne, meni je njega žao, on je tako mali lutak. O, mali lutak se vraća na mene, on ne odustaje. Dićemo, šta ćemo? Oh my god. Ajmo. Preduhitrio si me. Okej, okay, idemo gore. Okej, imamo tu paletu. Oh my god, za dlaku! Nema šanse da stignem gore do palete, nema šanse. Sad sam dolje, sad sam srušen. O da! Zapeo sam u ovaj rukohvat od stepenica. Druga runda protiv njega, već nekako nešto malo kužim. Čini mi se da će mi ovakve, ajmo reći, mape sa manje obstacle-a biti lakše protiv njega, jer one recimo farme sa visokim travama i to, tamo ga se uopće ne vidi. Hvala. Zbilja drago. Thank you. Mislim, realno imam medkit, mogu sam se sam healat, ali hoće on sad meni opet doć? O, da. Isuse, kako je malen! Kako je malen! O ne. Čuvajte leđa. Okej, oni nek idu tamo, ja se vraćam na generator. Hi. O ne. On je prošao ispod palete! Kako je on prošao ispod palete? I zašto ja to nisam mogao? Odi dolje. Ovo je bilo jako loše. Ne, ovo uvelike mijenja gameplay mechanics i svašta, zato što naviknuli ste vidjeti velikog killera. Ovo je something else. Okej, oni su tu.
fuck you! Daj makni se od mene, šta sam ti ja skrivio? Ovaj je baš nabrijan. Doslovno imamo još jedan generator i mislim da neću preživjeti ovu rundu. Samo neka ga drago završi. I Shima je dolje. Ne. Injekciju sam si dao. Di je, drage, taj generator? Ako se ne varam, tu negdje. Samo neka ga Dino lupa da mi ovo stignemo završit, please. Još će mi se aktivirati adrenalin i bit ću healan. Još malo. Ajde, Dino, izdrži, Dino, nemoj da te sruši. Uskoro ćeš biti healan. Oh my god. Šta baš na ta izlaz idemo? Zašto je Shime stao s vratima? Oh my god! Nemoj mene, please! Mene si već ubio! Skoro zapravo. Al kao na death hooku sam. Jel se druga vrata otvaraju? Dino ih otvara. Brzo. By the way, ovo mi je prva runda danas da igram. Zato sam malo zaštekao. Sa lupanjem i sa svime. Ajde, di ste da hitove primamo. Ko bi rekao da nešto tako maleno i tako slatko može biti tako agresivno? Ljudi moji, evo to je to. Neću više odugovlačit, vidjeli smo kakav je, šta je. Jako mi se sviđa. Ovo je nešto što dolazi, ja mislim, krajem mjeseca. Ja mislim osobno da će meni biti main killer, evo iskreno. Još samo da ga naučim savladati kao survivor ovoga. To je, ljudi, to. Ako vam se video sviđa, svakako nabacite veliki like, pretplatite se na kanal i gledamo se u idućem videu. A do tad...